očekivanju izborne skupštine koje po svemu sudeći neće bitno promeniti stvari, sem novog predsednika, košarkaški klub Pirot je sinoć počeo pripreme za novu sezonu. Trener Zoran Milovanović na prvom treningu imao je 9 igrača. Kostur ekipe iz prošle sezone je sačuvan, tragaju za pojačanjima kako bi igrali i bili konkurentni za najviši plasman kao u prošloj sezoni. Ovo je večeras prvi trening, imamo igrača koji su otišli, a mogu normalno, sa nama nije od kraja sezone nije Vranić, nije Gašić, nisu Dimovski i Petrović. 4 igrača, ostatak ekipe je tu. Imamo priključene mlađe igrače koji su trenutno na kampu i pripremamo u Bugarskoj. Nadamo se da ćemo se, ne nadamo, nego oni se ubrzo vraćaju pa će se priključiti. Planiramo da zadržimo nivo rada od prošle sezone, da ovo što smo na neki način patentirali, da kažem, isproveli u delo tokom prošle sezone, da sa mlađim igračima i nekoliko starijih koje smo uspeli da zadržimo, nadam se da je sve to rešeno, doći do toga da u novu sezonu uđemo potpuno spremni. Na prvom treningu Luka Vasić i Dimitrije Đorđević, oni su u Pirotu samo na odmoru. Od iskusnijih tu su Đonlić, Vukićević i Dušan Filipović, koji će uz dozvolu kluba završiti sezonu u basketu 3x3. Rado je činjenica da je u Pirotu ostao mladi reprezentativac Srbije Pavle Stepanović. Lepo sam probao s reprezentacijom, bio sam član U20 reprezentacije. Osvojili smo evropsko prvenstvo B diviziju u Gruziji i vratio sam se zadovoljan i ponosan, bit ću deo ekipe kako Pirot je ovo sezono. Moju inicijativu i inicijativu uprave, ja sam ostao i igraću i ovaj sezon u Pirotu. Posebno da si zadovoljan i stručni radom trener i da je sve to potrebno. Naravno, da. Prošle godine radi sa trenerom Zoranom i s trenerom Jadranom, bio je na vrhunskom nivou. Napredovao sam, svidlo mi se i to je još jedan razlog zbog kog sam ja ostao. Prvo pojačanje je povratnik u klub Vuk Vasić, koji je pre dve sezone bio MVP juniorske lige Srbije. Ja se vratio u ovaj klub iz razloga zato što je ovde kod kuće sam i dobri uslovi za rad, 2 treninga dnevno, treneri znaju šta rade, to je otprilike to. Ja bih voleo da kroz ovaj rad sa Pirotu odem dalje da igram kada sam možda neku višu ligu, tako da vidjet ćemo u toku sezone, ja se nadam da ću ovde da napredujem što je više moguće. Košarkaš Pirot očekuje žestok rad kako bi dostigli nivo iz prošle sezone. Kombinovaće treninge na Keju i u hali Kej. Prve trening utakmice treba očekivati početkom septembra, a novo prvenstvo druge muške lige startuje prvog vikenda u oktobru.